Ne mogu da stupim odmah, zbog slikanja, jer mi je izgled oštećen sa osmuđenjem brkova i đubre. Ja inače unio na slike, ja ispadam ko šećer. Od vanilu dodaju. A sad, užas, ne mogu da stupim odmah jer mi je došlo do osmuđenja brkova i đubre. A ko predsednik, ja moram da se slikam. A zašto je došlo do osmuđenja brkova i đubre? Nije zbog mene unio, nego zbog tebe. Zbog tebe, jer sam teo da među ove gedže, ove scenjake,